Sin ja tebi, jel tako, Mić? Nije, šta da im kažem, da sam se šalili. Vidi kako se deca vole. Nek se oni bole, samo da nas ne dovedu do profesoriškog štaba. Eto smo se prešli izgleda što. Šta je tu? Moramo da im kažemo da nisu jedne za drugo. Što da im kažem? A bolje nego da im kažemo da smo slepci. Deco, dođite malo vamo. Šta je bilo? Da se malo konsultujemo. Ajde, dolazi ovamo odmah. Civilizovano. A ja baš toliko hitno. Hitno si, Kao da smo na železničku stanicu. Ajde, tetka, brzo imamo posla. Da čujem, šta je bilo? E pa, deco, mi smo malo razmislili. Malo smo razmišljali. Hoće neku gastru. Hoćete da nam uzmete razmišljati? Ne baš, vidi, Drakče, sine, Maja je dobra, samo je što se O kaže. Pajdara i Lenča. A Drakče ti je Maja duša običan lopuža, nema veze s filozofijom. Mene baš ne smete, ja se baš ložim na Drakče. Ja volim što je Maja malo slobodnija. Kaži mi. Šta da Ja kažem? ću da kažem. E pa, deco, mi smo malo pogledali vaše ideje za venčanje. Da? Sad li samo treba da dođe do nekih modifikacija. Šta? Pa tako da ne idete u Solunski Sheraton, nego u kafanu Lijande. A umjesto Dolce Gabbana ima divne priteksove venčanice. Šta pričate, Pićo? Moramo biti malo ekonomični. Jer ne se venčamo, onda štede na nama. Tetka, ti si igraš s mojim osjećanjem. Sram vas bi. Majo, možeš razumjeti, nemamo par. Kako nemaš da se foliraš? Izvini, Majo, ja sam imao dobru volju, ali vidiš da ovako ne ide. Sjela vi možda u nekom drugom životu. Drakče! Kako je on bleša, pa šta ti sine? Šta ste mi napravili? U najboljoj nameri. U najboljoj nameri ste mi propastili budućnost. Bolje ti ovako, viš da neke ološ. Meni je Drakče super. Šta kukaš, znači ćeš Hoću drugo. Drakče da Maja, trčiću. sine, šta kažeš 7 dana za 2 osobe na Kopalniku? E, može 10. Može, ali bez Drakčeta. Dogovoreno. Maju. Za Oskara. Ljubav navika i panika. Žurka je bila super. Ono groblje je super, a Hitići frajeri u somatskim sa konjima koji je retro. Kako se smara onim filmovima, budi Alan Fušu. E, ali oni smošati startove koji debi. Šta čekaš tipa koji se zove Spica? Halo, ko je? Ti si izvirao. E, slušaj, ja sam jedno večer malo pijena, molim te, umiš mi zaš. Ne mogu da verujem da li sam u telefonu. Nisam mogu od Goksija. Koji si ti promet? Halo? E, Spiro. E, molim te, zove me kasnije, ne mogu sad pričati. Ma te gadiš mi se. Pa bio zabavan, niko mi nije startov od srede. Ne mogu da verujem. Šta ti si ga onako škartirala? Ti si mi rekla. Pa što sam ne slušala? Zato što ti verujem. Pa zašto mi verujem? Zato što sam glupa, mislila sam što manje grudi bolje drugarica. Nije nego što veće grudi to manje mogu. Ma to završila smo. Ja kažem da smo završili, nema više slučajno, si me zvala Ološu. Eteko! Kakav sam danas dan imao na poslu. Kažem, imao sam težak dan. Ti znaš da smo mi razvedeni? Znam, pa šta? A mi se onda obraćaš. Jel te opet zvala ona žvalava Nata? Misliš, profesorka Nata, a? Ona čije su deca na švajcarskim koleđima, koja je jedva završila fakultet, ali je maznula muža, ministra ima kuću, da se izgubiš u njoj. E, ta Nata me jeste zvala. Dakle, majstore, da te ubije u pola. E, čim padne u depresiju, ona mene zove i onda je super. Vidi na šta ličim, dosta mi je svega, nema ručka. Je, zdravo, Majo, kakav sam danas Šta me dan briga imao kako si dan imao? Ti katastrofa. primećiš da sam ja nervozna. Jel, a što? Prodala me ona đubre. Ko je? Maca, aj napolje. Majo. Šta Maja, napolje? Ne lupaj tim vratima! Kad ti budeš kupila ta vrata, onda zapovedi kako da se zatvaraju. Kako to veze ima? Kada ti budeš kupila ta vrata, onda objašnjavaj! Ne mogu da išao! E, mi smo te rodili, ima da nas Ja slušaš! sam rađala, a ti si potrošio 2 puta po 3 minuta! Jo, kakav sam dan imala, mene nije! Što si udario? Šta se dere? Zbog žvalove Nate bio Sama je tražila. Ti nisi normalna. Ja sam ih rodila, ja ću da ih pobijem, batina iz raja izašla! Mama, hoće to skoro, pješke ću se. Idi gore kod Jovanovića. Vera, ti stvarno nisi pri sebi, šalješ dete kod seksualnog manijaka. On je sad u mirnoj fazi. Janjo, izvini, pogrešila sam, izađi, molim te. Janjo, jednoga dana kad mene više ne bude bilo, setit ćeš se ovoga, bit će ti žao. E pa neće. Hoćeš mama da ti spremi palačinke ili da ti vidiš kako je to đubre? Hoćete biti ljubazni da pustite tu haljinu? A nećemo biti ljubazni, hoćete vi da pustite? Pusti haljinu. Ja sam je prva videla. Ja sam je prva videla, pusti haljinu da ti ne što ti žote kažem, ja sam je prva videla. videla. Probleme, mogu da vam pomognem. Hoćete da kažete ovoj polomnjači da pusti moju haljinu? Takve haljine ima koliko hoćete. Super, dajte ih njoj. Ja hoću ovo. Sad sve isto. Ja hoću baš ovo. I ja hoću pusti haljinu. Zvaću obezbeđenje. Pa zovi koga hoćeš, puštaj haljinu. Sad ne pustila me grom udari krava na nogata. Gusko, Ološu, kokoško, Zorušu, ovco, polovnjaču, zmijo. idiot. Devojke! Šta je bilo? Nije bilo ništa, nego marš napolje. Čuš te kaže, marš napolje! Ostavi haljinu! Znači, Janja te iznervirala, pa si joj pukla šamarče. Pa ćete vi kafu? Nećemo. I u čemu je problem? Udarila se. Šta nisi je dovoljno jako? Ma i sve snage. Super, pa šta tu ne valja? Nikad je ranije nisam udarila. A žao ti je što je nisi ranije tukla.
Kičo, kakav si ti skot. Što treba ti bude zahvalno? Zahvalno. To je za njeno dobro. Pa ja u životu nisam digla ruku na svoje dete. Pa ja, ne vidiš ruku, kajš? A ti misliš da je normalno tući deca? Mislim ti detinstvo bez batina. Jeste. Čekat će se sad će kad porastu, to su brevera najljepše. Potpuno si u pravu. Mićo, ne treba da nas grize savest, šamar je bio zajanjeno dobro. Ti to sebi persiraš. Primjena sile je također oblik komunikacije. Tačno, s naučne strane. A šta nauka preporučuje, šaku, motku ili oklaginu? Ne pravi Pusti pitanje. ga, Kižu, viš da Samo provocira. da ti kažem, s moje tačke gledišta, ti si loš roditelj. Jao, ko mi kaže. Ostavila sam tamo Mićino nasljeđe, ona da mi istera iz prodavnice, još da mi skine dečka. Kad sviđa taj spira. Ma kako? A maci? Samo me loži. Pazi ovako, sakriću i poslaću Spiri poruke u Maci. Za ono nije bitno što priča, važno što piše. I ako se budemo opirala, to je foliranje. Otkud ti broj? Pa zva me. Majo, ajde izađi malo napolje. Što? Izlazi. Sve tu. Čuješ što ti govorim, izlazi. Hoće te bije. Šta lupetaš? Koga sam ja udarila? Mene! Pa ja sam upravo zbog toga došla. Htjela sam da ti objasnim. Jesam tebe Skraj udarila to. za tvoje dobro. To će ti biti najljepša uspomena iz detinjstva. Ne lupaj vratima! Ne, gospođo Vera, mi moramo ozbiljno da razgovaramo. Vrata za ekskurziju. To može do kraja meseca, nego radi se o vama. O meni? O vama, slušajte. Mama me tuče i ponižava. Juče me je krvnički udarila. Razmišljam o najgorem. Hoćete da leči majku tog jadnog deteta? Majka tog jadnog deteta ste vi. Ja? Da, ja sam to morala da iznesem na nastavničko veće. To laž. Evo i o tome ovdje piše. Kaže, naravno, mama će da kaže da ja lažem, a posle ću dobiti još batina. Ja se prisjećam, ne mogu se setim ako je možda sam je pomilovala, pipnula. Ne ostavite laže! Kako laže, možda sam niste te jedan put sramota, čušila. Vera, Ja ne tako Znate šta, ja sam vas uvijek branila pred onima koji su govorili da vi niste normalni. Mi smo u našoj porodici uvijek to rešavali civilizovano razgovorom. Kako te nije sramota da lažeš? Maš, mačo! On je izlazi čučinu! Evo je ovdje već! Dobar dan, nastavnice. Dobar dan. Kako nisi čula za Džarmuša? Da, nisam. Za Vendersa? Koji to je? Vin, on je estilski ujednačen, džarmuški koherentan. Ali budovar? On je car. Izvini, molim te, moram da to leći. Možete ti isprati? Ne. A to uklonio gotovo? Jeste. To čujem. Spiro, Pile, ja sam malo stidljiva, ali ti slobodno navali maca. Dobro? Šalje. Primio se snimak. Evo me. Aj, pomeri se malo. Što? Kako što, pa da sedmi. Ajde, prebeži. Ajde mi je fora. Maco, Spiro! Samo da se javim, nastavite vi. Zoom, evo. Još nisi leži. Sad mi je jeftina struja, spremit ću i sve što ona voli. A, kako ne postaneš dobra U majka? svakom zalogu i osjetit će moju ljubav. Onda te ne Biću zagrci. sve bolje i bolje dok se ne pretvorim u krpu pa da vidim šta će onda. Obrisat će noge od tebe. Ne diraj to. Što? Možda uzmeš, ali prvo ti olupim šamarčinu. Pa i nisam gladan. Šta, bravo? Malo sam spremila za doručak. Pa dobro, nisi A baš cele toliko morala noći se sam spremala, trudiš. uhvatio me Artur. Hoćeš da me uvatiš na grižu savesti, zaboravi, Vera. Mićo, ona još Čekaj, Janju, duše, evo ti pare za doručak. Jao, Mićo, ja te obožavam. Vera, hoćeš moći sve ovo da izvoliš? Ko je to asistent Zarić? Ne, pa što? Sigurno sam pala kolokvijem, treba da se javim u kabinet. Pa si učela? Jesam čitavo popodne. Jel dobro ovako? Super. Izvolite. Izvinite, jeste vi asistent Zarić? Da. Pa ja sam Maja Milićević. A, čuvena Maja, molim vas, sedite. No, čemu je problem? Koleginice, vaš kolokvijum čita cela katedra. I? Iskidaše se od smeha. Tako je smešan. Ne, tako je glup. Vi ste koleginici toliko glupi da je to očaravajuće. Nije tačno da sam glupa. Priznajte da ste glupi. Nisam. Ako ne priznate da ste glupi, nikada nećete položiti. Stvarno? 100%. Pa dobro, glupa sam. Sam sad položila. Ne ide to tako lako, koleginici, morat ćemo da vidimo i konfiguraciju. Kakvu konfiguraciju? Vaših nogu. A, to?
Zato kolege odbijaju posao u inostranstvu zbog pogleda na vaše butine. Hoćete da kažete da ja polažem svoje ispite zahvaljujući svojim butinama? Ma ne, to je vaš dekolte. Da vidimo mi malo toga. A koliko? Za 6. Ovo je za 6 i da znate da ću da vas tužim za seksualno zlostavljanje. Pa dobro, prvo da vas seksualno zlostavljamo. A koliko je potrebno za 8? Dovoljno. Maco, to što sam znala, čubre, jedno da ste ti, Daj ti što kažem, Majo! Majo! Janjo, evo priznajem, pobedila si, majka ti se izvinjava. Da li nešto želiš da mama učini za tebe? Bilo šta. Baš sve? Sve. A da zamenimo kasete? Ajde. Evo je moje. Evo moje. A šta će biti? Nemam pojma, kaže samo gledanje nacionalno. Pojačaj. Dobro. tužilaštvu. A sada, dragi gledalci, nešto sasvim posebno. Svi mi grešimo, ali nemamo svi šansu da tu grešku ispravimo. Ali jednoj majci Nacionalni dnevnik je tu šansu večeras pružio. Sa nama je gospođa Vera Milićević, psiholog, majka dve ćerke. Dobro večer. Da, dobro večer. Šta želite da poručite našim gledalcima? Evo, ja sam psiholog, ja se bavim tajnama ljudske duše, pored toga ja sam majka, kao svaka majka ponekad grešim, dakle ja sam udarila svoju mlađu ćerku, iako je ona to 1.000.000 puta zaslužila, ja je nisam udarila, strašno je što mi se to desilo, ja se ovom prilikom izvinjavam, Janjo, ti si divno dete i tvoja majka te mnogo voli. Bože, na šta liči. Je li našla u rumenilo? Dragi gledalci, bilo je ovo još jedno izdanje Nacionalnog dnevnika. Hvala na pažnji i prijatno večer. Bilo u redu, ja sam zadovoljna, nemoj da zvocaš. Kako će nije bilo loše? U principu nema tebi spasa. Mićo, ne možeš da zamisliš koliko Vera ume mene da iznervira. Meni pričaš, kad smo se zabaljali, jedno se čekao 2 sata ispred koza. Ljudi, jeste gledali? Super! Vera, svaka čast! Nemoj joj provociraš. Ma ne provocira, samo Kaže, kažem Mićo, svaka čast. nemoj da provociraš. Pa lepo je što si se dete Čuti, izvinila preko čuti, lica. Vera! Ti nisi normalno. Ljubav navika i panika. Koncipiraš? Koncipira. Pa će skoro. Ne kapiram što im ne kažeš da ćeš kod Lukinih na večer. Pa da pozovu Luku kod nas. Pa šta? Pa da vide Miću Veru, jesi normalno? Žešći plan. I ja, šta to obuče? Ništa seksi. Jel uči moja dušica? Evo mama završavam. E sad petica, pa da budeš odlična polugođe, jesi sve naučila? Jesam. Jel mogu s Lukom u bioskop? Može, viš kako rad pruža zadovoljstvo. Meni ne pruže. Pa tebi verska ubeđenja zabranjuje da učiš. Pa što sam znala da ćeš mene A da što se ne nagaziš? ugledaš na Janju? Ti si nam dušo ponos u porodici. Hvala, mama. A što sam ja? Ti si splet nesrećnih okolnosti. Kako me nervira, baš me interesuje kako ćeš da dobiješ peticu. Ma učit ću noćas, daj mi podviziti. Ti normalno, šta će ti? Pa rekla si seksi. Koje je ovo smaranje? Kažeš da su Lukini matorci normalni Nema ljudi. vike. Kako razgovaraju? Sve normalno opušteno i o meni se spava. Uči, skote. A učit ću ujutru najveću sat. Mićo, Šta je? moramo još jednom. Vera, tretiraš me ko kreten. Kad budeš Spider-Man, onda ću te tretirati kao Spider-Man. tako Mićo? E, nije, šta da im kažem, da sam se šalili. Vidi kako se deca vole. Nek se oni bole, samo da nas ne dovedu do profesoriškog štaba. Eto smo se prešli izgleda što. Šta je tu? Moramo da im kažemo da nisu jedne za Što drugo. da im kažem? Pa bolje nego da im kažemo da smo slepci. Deco, dođite malo vamo. Šta je bilo? Da se malo konsultujemo. Ajde, dolazi ovamo odmah. A ja baš toliko hitno. Hitno si, svaki čas kao da smo na železničku stanicu. Ajde, tetka, brzo imam. Pa tako da ne idete u Solunski Sheraton, nego u kafanu Lijande. A umjesto Dolce Gabbana ima divne priteksove venčanice. Šta pričaš tako iću? Moramo biti malo ekonomični. Jer se venčamo, onda štede na nama. Tetka, ti si igraš s mojim osjećanjima. Sram vas bi. Ajo, možeš razumjeti, nemamo par.
Kako nema što se foliraš? Izvini, Majo, ja sam imao dobru volju, ali vidiš da ovako ne ide. Sjela vi možda u nekom drugom životu. Drakče! Kako je on bleša, pa šta ti si? razumeš? Ljubav navika i panika. U najboljoj nameri ste mi propastili budućnost. Ali ti ovako, viš da neke ološ. Meni je Drakče super. Šta kukaš, znači ćeš Hoću drugo. Drakče na trčiću. Sine, šta kažeš 7 dana za 2 osobe na Kopalniku? Može 10. Može, ali bez Drakčeta. Dogovoreno. Majo. Za Oskara. Ne čujem, šta je bilo? E pa, deco, mi smo malo razmislili. Malo smo Hoće razmišljali. neku pestru. Hoćete da nam uzmete? Ne baš, vidi, Drakče, sine, Maja je dobra, samo je što se O kaže... Pajdara i Lenču. A Drakče ti je, Majo, duša običan lopuža, nema veze s filozofijom. Meni baš ne smete, ja se baš ložim i Drakče. Ja volim što je Maja malo slobodnija. Kaži mi. Šta da kažem? Ja ću da kažem. E pa, deco, mi smo malo pogledali vaše ideje za venčanje. Da? Sad ti samo treba da dođe do nekih modifikacija. Šta?